Srbija je 2021. godine imala za trećinu više turista nego 2020. godine, ali i za trećinu manje nego 2019. godine, za koju kažu da ju je obeležio turistički bum. Moglo bi se reći da se srpski turizam oporavlja nakon loše 2020. godine. I dok se svetom širi novi soj koronavirusa i putnici i turistički radnici se nadaju da će 2022. godina biti bolja i opuštenija, jer su ljudi navikli na mere i uslove koje diriguje pandemija. A evo kakva je 2021. godina bila iz ugla turističkih agencija ovde na lokalu. Pitam ovog jutra Veru Dragojlović iz turističke agencije Aska. Vera, dobro jutro i dobro prazničnog raspoloženja. Pa evo da krenemo od toga, iz vašeg ugla, iz ugla vaše turističke agencije, kakva je bila 2021. godina? Možemo li reći da se malo lakše disalo u odnosu na 2000? Koristili svoja putovanja koja su... Kojim je vladalo najveće interesovanje kad je reč o letnjoj turističkoj sezoni? Pa, u principu, imali smo dosta i najčešće, za razliku od putovanja u Grčkoj gde koriste najam apartmana, ovam u Albaniji su koristili. Popunjene preko 90%, najviše Vrnjačka banja i Soko banja. Da li su se u vašu agenciju putnici javljali sa idejom i zamisli da, eto, bar vikend ili eto, nekih desetak dana možda provedu u nekoj od banja u našoj zemlji? Ministarstvo je u narednom periodu nastojati da u saradnji sa drugim resorima preduzima dodatne aktivnosti i mere u cilju prevazilaženja negativnih efekata pandemije. Dakle, najavljuje se neka pomoć konstantno za vas. Ima li je, i ako je uopšte istizala do vas, da li je ona dovoljna? Pa da vam kažem, pomoć smo... Najugroženijih, i ono što je Aleksandar Seničić, njega smo i na svim nacionalnim televizijama slušali, pa i tokom celog leta i uvek kada se pokrene ova tema, i agencije podrže finansijski kako bismo bili zapravo sigurni da će, evo, velika većina njih dočekati 2023. godinu. Dakle, već se razmišlja daleko, eto, i za godinu dana unapred. Koliko je to zapravo realno da će vama da olakša poslovanje? U principu, što zapravo podrazumeva ta pomoć? Ti krediti... 2022. imaju pravo da ih iskoriste, ako se ne varam, a onda sledi povrat novca, nešto se promenilo krajem. Krajem prošle godine smo dobili novu uredbu. Ljude kod nas nije ostalo previše tih zamenskih putovanja koja nisu realizovana, a i u kontaktu sa našim putnicima dobili smo informaciju da bi želeli svakako da ih iskoriste, jer i te 21. godine... Oni odabrali, nego će... Da. Kod većine organizatora neće se odnositi. Evo, ja se nadam da ćemo sa ovim osmehom, vašim osmehom kojim smo ušli u novu 2022. godinu, i kad se vidimo možda krajem ove godine, moći da kažemo da je bila daleko uspešnija od prethodne dve. I ja se nadam. Na ovom razgovoru, i kažem, vidimo se neko... Hvala te, Marija, puno.